šetaka i bici flerta, osjećam kako je napeto. Milica Pavlović nije dugo na estradnom nebu, ali za kratko vreme je postigla ono što mnogi njene vršnjakinje samo mogu da sanjaju. Atraktivni nastupi i pevljive numere učinili su da mlađana pevačica bude ponosna dobitnica dva Oskara popularnosti. Ovo je drugi Oskar, pre par dana sam dobila u Osijeku i onako sad sam ushićena i sad sam srećna kao dete slatkišu. Ja se tako radujem za ove nagrade jer jednostavno ja smatram da su nagrade neka vrsta priznanja i odobravanja onoga što radite. E, čuvam ih u stanu, ovaj u Beogradu na jednoj polici, onako lepo smo ih odvojili, gledamo ih, nikakvo posebno mesto. Lepa pevačica nam je otkrila šta joj predstavlja obsesiju. Ja sam neko ko scenu voli kao svoju kuću. Ja sam neko ko sedne u 9 uveče i do 8 ujutru gleda mjuzikle po netu i tako. Znači ja sam opsednuta scenom. Pitali smo je koja muzička zvezda joj je uzor. Ariana, ja nju jako volim. Od kada se pojavila onako sa onog ostrva kad ju je Jay-Z našao i sve do dana današnjeg sadam da ide u lepom pravcu i volim njen rad. Milica je veoma zadovoljna kako je publika prihvatila njenu novu pesmu Pakleni plan. Izašla je nova pesma, dobro prolazi, ljudi je već znaju, pa odoh ja polako u taj elektropop pravac, ono što sam htjela čitavog života. Mnogi su opisali Miličin spot za pomenutu numeru svetskim, jer je ona iskoristila priliku da u njemu dokaže mnogobrojne talente. Magla, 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 al takava jer si, u gradu sila si, da ipak pitam se, da li da, da li da, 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 da li da, da li da, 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 da li da zovem gde da sad dođeš u stan. Trudili smo se samo da se ja lepo pronađem u tome i da ja pokažem da znam i da glumim i da igram i da pevam i sve to kad se spakuje ispada onako svetski. 70% spota smislim ja, a onda odem kod profesionalaca da mi to lepo kadriraju, izrežiraju i tako. Deluje kao da je Milica dosta radila na plesnim pokretima koje je tom prilikom prezentovala. Ma ne, ide samo malo levo, malo desno i to je to. Pošto lepa pevačica važi za mladu damu koja novac ulaže uglavnom u pesme, zanimalo nas je da li uskoro planira nešto novo. Pa polako, ovo ide leto, ja se nadam da će Bog, ako ovako se bude radilo i zaradilo se para za sljedeću pesmu, da se snimi još jedna. Isto, već onako ja krećem da smišljam scenografiju, tako da bit će nešto sve bolje i bolje. Milica izgleda odlično, te smo sigurni da mnoge zanima šta je potrebno za tako izdvojeno telo. Jedem kao nenormalna, znači to je neverovatno, ali dosta treniram i mislim da mi je to onako baš izlaz. Znači trening, trening, slatkiša ne mogu nikada da se odreknem i neću i to me ubija. Eto, to mi je jedina mana, onako kad nabacim više kilograma to je samo zbog slatkiša. Milica ističe da trenutno nije zaljubljena, ali smo sigurni da se broj njenih obožavalaca znatno uvećao u poslednje vreme. Pre Granda nisam imala ni jednog, a sad kako je te TV i audio-vizualna slika, pa se pojavi po neki, ajde, nećemo sad da kažemo. Skromnost je vrlina, nema šta.